nisam imao prilike, nego tada, to što sam video 2011. do 2013. na Kosovu i Metohiji. E onda je došla vlast Aleksandra Vučića i naterala ih da prihvate briselski sporazum. Nasilno da prihvate briselski sporazum. I tada sam sa svojim drugarima prvi put izašao na ulice Beograda i krenuli smo da protestujemo. I dan danas ne sme da prođe bunt gde mi ne trebamo da kažemo da su oni izdajnici koji su prekršili Ustav Republike Srbije potpisivanjem briselskog sporazuma. Nevena! Sonja! Zoja! Gde su dali institucije Republike Srbije i našu decu u šiptarske institucije. Još gori čin, tačnije završni čin koji su pokušali da odigraju je bila podela Kosova. A šta to da mi delimo? Ko to sme da deli, braćo i sestre? Onog dana kada mi prihvatimo kao Srbi da Kosovo nije Srbija, mi više ne postojimo kao narod. I sve će nam se to obiti na severu Srbije, i na jugozapadu, i na jugoistoku. I mi tu moramo biti jaki, jer smo 500 godina po Turcima bili. Dok vož Karađorđe sa svojim ustanicima nije podigao onu zastavu, ona je ustanička zastava koja je zabranjena posle bila za vreme Obrenovića. I 500 godina smo se izdali naši dedovi na kosovskom epu. I tako će i ostati, jer mi i dalje stojimo ovde. Svi koji smo ovde verujemo da je Kosovo Srbija i Kosovo jeste Srbija i vi ćete otići i svi će sporazumi biti raskinuti i doći će neko novo doba, naše doba. Srđana Noga sam upoznao 2014. godine kada smo zajedno sa više nacionalnih pokreta radili kampanju Nikad granica, baš kada je bio potpisan briselski sporazum. I od tada smo ostali u komunikaciji. Eto, nije uspio da bi ušao u Dveri, hvala Bogu. Ali sam bio potpredsednik savjetnika, nažalost. Hoću da vam kažem jednu jako stvar. Jako se to kaže. Danas je jedan evidentni, kako bi to sada rekao, influencer, otačio sliku Vladimira Đukanovića iz Srpskog Noga, koja je inače na 6.000 godine. Pa dobro, ja sam imao postao čitati da ti nisi vratio tu Srpskoj naprednoj stranci. Pa si se razočarao šta ti nisi nešto dobio, nešto se očekio. Ja sam imao mil slika i sa Stepanom Sabotovskim, sa Mirovićem Đurđevićem, sa svima i njima. Pa to ne znači da treba da šurujem sa Andrejem Vučićem! Mnogi ljudi se prodaju, ja to dobro znam, još od 2013. Jedan Milan Ivanović koji je bio simbol borbe na kosovskim barikadama. Znate li koliko je taj čovek ljudi razočarao? E zato sam ja potpisao izjavu. Jer sve se prati. I šta mi da radimo ako je neko ko je bio u saradnji sa nama, to je njegov lični stav. Mi moramo da budemo svesni, da budemo savesni, da nas velika zla ovde čekaju, moramo da budemo saborni, mora da postoje ljudi u koje treba da verujemo, u koje treba položamo poverenje. Ja nisam trenutno taj čovek. Srđan Nogo je taj čovek što tiče politike. Imaju braća veterani koji su krvlju potpisali tu izjavu na Paštriku i na Košarama i širom Bosne i širom Krajine. Ja im govorim. Oni zajedno sa nama idu i naravno kontrole i to da mi kažu. Mnogo je časnih pomaka i ja nikoga ne bi se usudio da izdam, a to mora sve da se potpiše i da se stavi na papir, jer ko više kome da veruje na reč? Pa stavljaju se tu ti momci zajedno sa mnom glave u torbe kada smo upadali među 70 migranata da vidimo da li su vakcinisani, da pitamo ko je dirao to naše žene u Loznici, da pitamo na ulicama čime se vi bavite, zašto ste ovde, ko vas je doveo i kada planirate da odete.
bave javnim radom i koga bar 10 ljudi ima poverenje, treba da potpišu ovu izjavu i ja ih sa ovog mesta pozivam. A vama, braće i sestre, da poručim da smo mi tek krenuli i da nema predaje. Na Kosovo je srce Srbije i nećemo dozvoliti da nam vakcinišu decu da nam kuju, nećemo dozvoliti da nas kuju petke mreže i nećemo dozvoliti da nam nastave 750.000 migranata. Jer ovo je Srbija za koju su se naši preci borili. Slikali ovde sa mnom, to što se neko sa mnom slikao, nemoj da misli da će sutra kad bude Srđan Nogo ministar pravde moći da ga spase eventualne krivične odgovornosti ako učinio neko krivično delo. Svako prema zakonu. Evo, dođi mi na red. Tako je. Izjava. Evo, za 24 časa mi smo napravili veliku stvar. Ne samo koliko je nas juče bilo i ne samo da li se za jedan tweet i jednu Facebook objavu skupilo više ljudi nego kad pozovu 10 političkih organizacija, nego nas su juče gledale stotine hiljada ljudi u posljednje 24 časa, direktno u live-u i kasnije snimke. I svi su u šoku. Svi su u šoku i imamo ogromnu podršku i to je mnogo više nego nas ovde što se skupilo. Mnogo dalje dopire ova naša poruka. Kako će oni da napadaju izjave? To je besmisleno, to je smešno, to nema zakonsku snagu, pa eto, potpisivale su se zakletve, potpisivali su se sporazumi, pa poslanici beže, blanko ostavke i tako dalje i tako dalje. Ovo nije nikakva blanko ostavka, ovde ti precizno navodiš šta ćeš da uradiš i ako toga odstupiš, odgovaraš. Ajde obrnemo igricu, da posmatramo stvari drugačije. Zašto onda vi od naroda tražite da stalno nešto potpisujete? Odemo u banku da uzmemo kredit, da kažemo glupo je da vam potpišem i hipoteku i da vam potpišem ugovor, nego majke mi ću vam vratiti pare. Znači sve moramo da potpišemo. Idemo na izbore. Skupljaju se potpisi kod notara se overava. Pa zašto? Zašto kad političari neće ništa da overe kod notara? Pa kad izađemo da glasamo, opet tamo moramo negde da se potpišemo. Znači, narod treba da potpisuje, narodni potpisi se overavaju, ali za političare je glupo. Jedino nama, pa jeste koja je logika? Političari, javni funkcioneri, sudije, tužioci, policajci, oni nama nikad ništa ne potpisuju, nego stalno mi njima. Čekajte, vi ste tu zbog nas, ne ni zbog vas. Potpuno luda percepcija. Ovde, ova izjava. Znači, ponavljam, isterat će svako prevaranta na svetlo dana. Svako prevaranta će isterati na svetlo dana. Samo prevarant je onaj koji želi dalje da vas laže, neće potpisati zašto je on, ne bi zašto je Srđan Nogo, ne zašto je bilo ko od nas, nego zašto su oni. Jer sad je glavna tema, ajde rušimo Vučića, slažem se. Ali je ključno pitanje šta posle rušenja diktatorske i lopovske vlasti. Bilo je 2000, ajde da rušimo Slobu, pa ćemo lako. 2012, ajde da rušimo Tadića, pa ćemo lako. Ne može se vlast srušiti bez naroda. Oni to bez naroda ne mogu. Znači, oni bez nas ne mogu. I majko, majdoma, da se dogovorimo šta posle toga, ajde da je rušimo. A ne, ajde vi narod, idite, juriš, pa opet za dve godine dođite protestovati protiv nas. Svaki put je bilo sve gore i gore i sve veći kanal i sve veći kanal. Dokle više bi? Prošli put, kuću koju treba slušati.
Pre nego što srušimo kuću, mi hoćemo da imamo sve potrebne dozvole, sve potreban projekat, da znamo znači, kako kuću treba se graditi, da li će držati zemlje pre sve ostalo. I kad sve to imamo, onda idemo i rušimo kuću i gradimo novu. Hajde onda ovdje da sednemo, da se svi ljudi koji sebe smatraju političarima i koji sebe smatraju opozicijom, hajde da napravimo okvir kako ta kuća treba da izgleda i da napravimo garancije da narod može da nas smeni. Zašto se u Srbiji vlast ne menja na 6 mjeseci kao u Italiji da pada vlada nego na 12 godina? A mandre više 12 godina po 12 godina po 12 godina, pa prođoše nam životi. Prođoše nam životi. Znači, ključ i suština je da moraju političari da odgovaraju. A to je ono što oni neće. Zato su otpori prema izjavi, reći će to je glupo, to nije. Nije sama izjava, znači mora se donesu zakon, da izmenimo zakon izbora narodnih poslanika, da izmenimo krivični zakon, da uvedemo novo krivično delo, obmanjivanje naroda, pa kad slažu od 3 do 15 godina i konfiskacija cele imovine. Znate koliko je u svetu, ozbiljno kad javni službenik laže ili krade. Pogledajte mi se slagati, na primjer, pred kongresom ili pred sudom u Americi, pa to nema ispod 8-9 godina da su dobijali. Kod nas lažu, lažu i kad lažu. Ljudi lažu i kad lažu. Ako neko laže i krade ovoj zemlji, pa to su političari javni funkcioneri. Krade narod, da krade narod. Narod nadalje kad ukrade, kad bude gladan, pa ovde u Maxi ukrade, ne znam, da bi se prehranio ili kad mora da bi imao sredstva da živi opljačka nekoga. A ovi koji klepaju milione, stotine miliona, milijarde, njih baš briga. Vidite koliko oni nas podcenjuju. Bojkot izbora. Apsolutno, to je sad jedina zakonita opcija. Nije više pitanje da li ima uslova da se ide na izbore, već je izlazak na izbore protiv zakonit, jer su izbori protiv zakonit. Ali ta tema je već godinu i po dana u javnosti. Ja se čudim onima koji propagiraju, koji kažu da je uslov legitimiteta da li su izašle političke stranke ili nisu. Valjda je uslov da li je narod izašao ili nije. Znači, mi smo samo dekor u celoj toj farsi prestali zvano izbori, je li tako? Mi, koga briga, zamislite da nek izađu svi oni! Mi nećemo da izađemo i da glasamo. I šta koga briga za nas, bitno je da su oni i njihove familije izašli, oni su kao veličine, jer su predsjednici ne znam kojih strana. Narod je taj koji glasanjem daje legitimitet ili ne daje legitimitet. Upamtite to, gospodo političari. Potpuno irelevantno da li će izaći bilo koja stranka opozicije na izbore, jer mi nećemo izaći na izbore. Mi 20 godina ne izlazimo na izbore, svake godine nas je sve manje i manje na izbori. A oni ukradu te procente. Nameštaju preko svojih analitičara, preko svojih istraživača javnog mnjenja, preko novinara, jer su svi ovde mediji, fake news mediji. I onda, na taj način, kao tobože, bilo je 51-55%, pa da, znate, jednostavno. Sad ću vam kažem kako ih uhvatimo, kako nas shvataju. Vučić na zadnjim predsjedničkim izborima je tobože imao malo manje od 2.100.000 glasova. I objašnjavaju nam, on ima strašnu mašineriju. On ima 700.000 članova, za njega su penzioneri, za njega je javni sektor, svaku u javnom sektoru treba donese po 10 glasova. Pa u javnom sektoru radi 840.000 ljudi puta 10 glasova, mnogo više nego što nas ima. Da ima 700.000 članova SNS puta 3 člana familije, to je opet više nego što Vučić dobija glasova. Što bre lažete taj narod? Kako je moguće da nema neki analitičar ili novinar pa da to nama napiše i pojasni? Nego svi svesno učestvujete u ovoj prevari. 20 godina. I narod sve pasivniji, i sve besniji, i sve gnevniji, i sve vam manje veruje i vi se čudite. Vi se čudite zašto? Prozreli su vas bitangi i ološi. Niko više nema autoritet i legitimitet da izađe pred ljude. Niko. I to je ključni problem Srbije. Ako hoćemo...